Svetog Evanđelja po Luki. Slavne Gospodi, slavne je. Pazimo, vreme ono, stajaše Isus kraj Genisaretskog jezera, vide dve lađe gde stoje u kraj jezera, a ribari bejahu izišli iz njih i ispirahu mreže. I uđe u jednu lađu koja bejaše Simonova i zamoli ga da odmakne malo od obale i sede i učaše narod iz lađe. A kad presta govoriti, reče Simonu, hajde na dubinu i bacite mreže svoje za lov. I odgovarajući, reče mu Simon, učitelju, svu noć smo se trudili i ništa ne uhvatismo. Ali na tvoju reč bacit ću mrežu. I učinivši to, uloviše veliko mnoštvo riba, te se mreža poče cepati i dadoše znak društvu koje beše na drugoj lađi da dođu i da im pomognu. I dođoše i napuniše obe lađe, tako da se one potapahu. A kad vide Simon Petar, pripade kolenima Isusovim govoreći, iziđi od mene, Gospode, jer sam grešan čovek. Jer za prepašćenje obuze njega i sve koji beku s njim zbog lova ribe što uhvatiše. A tako isto i Jakova i Jovana, sinove Zevedejeve, koji bejahu drugovi Simonovi. I reče Isus Simonu, ne boj se, od sada ćeš ljude loviti. I izvukavši obe lađe na zemlju, ostaviše sve i otidoše za Svetoga Duha. Amin. Oci, braćo i sestre, piše blaženopočivši episkop Braničevski Hrizostom u jednoj od svojih beseda, kako dok je bio još mladi bogoslov, pa su putovali vozom za Beograd sa svojim drugovima i kako je se desilo da je u vozu s njima putovao i sveti vladika Nikolaj. A oni, budući željni života i poznanja toga puta koji u život vodi, priđoše jedan od njih upita svetoga vladiku, šta je najvažnije u duhovnom životu? A vladika, kako je imao tog dara da svaku duhovnu situaciju, svaki duhovni korak i događaj približi običnim ljudima, pokaza im na prozor od voza i kaže: vidiš li šta piše ovde? Kaže: vidim, sveti vladiko.
Kaže, šta piše? Ne naginji se van. E, pa tako i ti čini. To je u duhovnom životu najbitnije. I zaista, ne naginjati se van, van blagoslova, van volje Božje. Iako možda napolju mame lepi predeli, raznobojna svetla, dešavanja, razni ljudi, ali opasnost vreba. I zato bolje je ostati unutra na sigurno. Iako je možda unutra zagušljivo, memla, ali ipak i to treba izdržati da bi se život sačuvao. U ovom slučaju vremeni, telesni život, ali svakako preneseno na duhovnu ravan, misli se da sačuvati dušu, dušu za večnost. Upravo to vidimo i u današnjem evanđelju, gde je apostol Petar, budući veliki lovac naroda, a tada prosti ribolovac, koji je svu noć lovio i nije ništa uhvatio, ali ne naginjući se van, beše poslušan reči Božjoj i za poslušanjem sledila je izobilna nagrada. Gospod je poučavao narod kao i obično što je činio za svog života na zemlji. Svojom silnom rečju koja je prodirala duboko u ljudske duše, u srca, preobražavajući ih i čineći ih od smrtnih besmrtnim, od vremenih vanvremenim i večnim. Sladost koja se izlivala iz reči Isusove okupila je brojni narod tu na obali Genisaretskog jezera, a Isus se popeo na lađu i sa nje propovedao narodu. Nije bilo potrebno savremene tehnike, ni mikrofona, ni uzvučenja, jer reč je Božja dovoljno silna sama po sebi i čula se i još uvek se čuje kroz sve krajeve zemlje. A kada je završio, učinio je tu stvar za koju je on znao i njen smisao i cilj i razvitak, ali koja beše ostalima posve čudna. Zatraži od Simona, budućeg apostola Petra, da pođe na dubinu i da baci mrežu. I kao čovek, apostol mu odgovara, učitelju, svu noć smo se trudili i ništa ne uhvati smo. On kao iskusan ribar znao je da ako po noći nisu uhvatili ništa, toliko pre nema šanse nikakve da uhvate bilo šta usred dana kada je Gospod propovedao i kada je narod bio sabran tu na obali. I to je bilo delo njegove ljudske prirode i ljudske logike. Ali ponešen rečju Božjom i podstaknut poslušanjem, iako ga ne prepoznavši još uvek kao Gospoda, već kao jednog od učitelja i to mudrog u koga je imao sigurno potpuno poverenje, jer i pored svog umora i pored toga što su već čistili mreže, kako se kaže, on je pristao da samo po njegovoj reči pođe ponovo na dubinu i zabaci mrežu.
Eto dela vere, dela poslušanja, dela blagodati. Kada se čini da je stvar nemoguća, da je po ljudskoj logici potpuno besmisleno, ali tu se na ispit ipak stavlja naša vera i naše poslušanje reči Božjoj. Kada se stavlja izbor između toga da budemo poslušni evanđelju ili poslušni logici i nauci ovoga sveta koja nas uči jednom i to učenje uvek na kraju, ako nije nadovezana na njega i blagodatna sila reči Božje vodi u besmisao i u smrt. I na nas se puno puta stavlja takav izbor. Logika ovoga sveta se puno puta kosi sa logikom nauke Božje, koja jeste logika ljubavi. Neisceljive bolesti koje nas napadaju i kose, u kojima se od nas puno puta traži da učinimo nešto uprkos evanđelju, uprkos veri, ali i tu treba biti poslušan reči Božjoj. Treba se otisnuti na dubinu, izići iz plićaka ovoga sveta, plićaka koji nas je svojim okovima vezao za mutni mulj po kome gazimo i kome se krećemo i gde ne možemo doći do bistre i duboke vode u kojoj se susrećemo sa Hristom. Danas ima i dosta bezdetnih supružnika i pred njih se stavlja takođe izbor da li će po logici ovoga sveta krenuti u neke neblagoslovene poduhvate veštačke oplodnje ili nečeg sličnog, ili će se otisnuti na dubinu silom vere, privući blagodat Božju koja je u stanju da da dar života, dar novog čoveka, dar radosti i ispunjenja. Vidimo ovde, apostol Petar je pobedio svoje umovanje, iako je kao ribolovac sigurno znao da po ikakvoj logici to nije nikako bilo moguće, i mreža se napunila ribe. I to čudo, spojeno sa verom, jeste bio samo inicijator onoga što će se dalje desiti. Jer čudo je upravo pojačalo njegovu veru i on ga prepoznaje kao gospoda, dotiče se blagodatne sile njegove, pripada njegovim kolenima i priznaje svoju grešnost. Upravo i mi da znamo da jeste delo blagodati prvo i sigurno delo blagodati to da uočimo svoju grešnost, svoju prljavštinu i svoju nemoć, toliko da se zastidimo toga da smo kršteni u ime Presvete Trojice, u ime Božije, da smo izabrani da budemo njegovi sinovi i sledovatelji, a videći koliko smo upravo grešni i nedostojni toga, da svim bićem kažemo poput apostola Petra u srcu svome: idi od mene, Gospode, jer sam grešan čovek. I ta vera, to priznanje svoje nemoći, još više privlači blagodat Božju. I Gospod njemu govori: ne boj se,
ne boj se, znam ja da si ti grešan i nemoćan, ali upravo radi takvih ja jesam došao ovde, došao da vas, grešne, spasem, da vas ponovo učinim onima što ste bili. I dade mu obećanje, od sada ćeš ljude loviti. Beslovesni ribolov zamenjen je slovesnim. Ono što je u ljudskom rodu najviše, ljude loviti, ali ne loviti ih ovako kako danas čine neki moderni bogataši koji iz zabave love jadne ljude poput životinja, već kako to apostoli čine, moćno i blagosloveno, ne dirajući slobodnu volju čoveka, loveći upravo istinom, životom, ljubavlju, loveći blagodaću Božjom. I na tom lovu upravo zasnovana je i sama crkva Božja. Loviti ljude za slobodu, loviti ih u mreže, i kako je to kontradiktorno, da je u mreži istinska sloboda i istinski život, a svuda okolo smrt, propast i truležnost. Jer upravo na lađi jeste spasenje. Kada dođu oluje, kada dođu nepogode i sve ono što se ima desiti, upravo jedino će lađa na kojoj je Hristos, na kojoj su apostoli, na kojoj je i sva crkva kao bogati ulov svetih apostola, jedina prednaznačena za spasenje, jedina za život večni i oboženje. Ali zato je, dakle, potrebno prevazići svoju logiku kojom nas je ovaj svet od malena napojio, otisnuti se u prostor vere, u prostor blagodati, znajući da nas Bog nikad neće ostaviti, uvek pre bivajući poslušan njegovoj svetoj reči, nego ikakvim zakonima i naukama ovoga sveta. Kako i apostol Pavle, nadovezujući se upravo na ovo evanđelje, govori: onaj koji daje seme sijaču i hleb za jelo, daće i umnožit će i vaše seme, i daće da uzrastu plodovi vaše pravednosti. Pozvani da sejemo i materijalno i duhovno u ovaj svet, i to ne škrto, već dobrovoljno, od srca, davajući i prinoseći i same sebe u crkvu Božju. Kako kaže, svako kako odluči u srcu, ne sa žalošću ili prinudno, jer Bog ljubi upravo onoga koji dragovoljno daje. I svaki naš prilog i svaki naš dolazak u crkvu, pa i svako naše trpljenje, nevolje, ukoliko nije dobrovoljno, ukoliko nije sa blagodarnošću Bogu, ono nije Bogu ugodno i ne vodi nas ka spasenju i večnome životu. A bogatstvo tog našeg priloga, prinosa, koji ne mora biti samo materijalni, već je i lepa reč, utehe i reč evanđelska, jeste isto jedan prinos, čiji je plod i bogatstvo, kako kaže apostol Pavle, zahvalnost Bogu. Jer zahvalnost Bogu od onoga kome pomognemo jeste najveća nagrada za nas, jer tada znamo da smo jednu dušu ulovili za Carstvo nebesko i sebe obogatili tako što smo se još više uronili u večni i neprolazni život. Zato da
imamo ovu priču u vidu da sami otisnemo sebe na dubinu gde se zaista susrećemo sa Hristom i poznajemo ga kao Sina Božjeg, na dubinu u kojoj pri tom susretu sa onim koji je sav svetlost možemo jasno poznati svoju prljavštinu i nečistotu, ali i pored toga svega opet znajući njegovu veliku ljubav i blagost, da u srcu svome čujemo te njegove reči: ne boj se, ne boj se, grešan si, ali ipak si moj. Neće nas Gospod ostaviti Satani sve dok budemo njemu služili i njega sledili. Čuvajući se one lažne i maskirane pobožnosti koja je danas tako zastupljena, upravo jer crkva nije u progonu, data je izvesna lagodnost što ljudsku prirodu odmah pokreće na ugađanje sebi, neočišćeni od greha gordosti, ušavši u crkvu, mi zaista puno razvijamo tu lažnu pobožnost koja nema veze sa istinskim sledovanjem Hristu. Mi nismo u stanju da pripadnemo nogama Hristovim, da priznamo svoju grešnost i svoju nedostojnost. Mi vidimo uvek grešnost i nedostojnost drugih ljudi oko nas, želeći njih da ispravimo, a misleći da smo mi već ispravljeni i dobri. I zato nas svet i ne poštuje, zato se podsmeva sa nama, zato i ljudi ne prilaze u crkvu videći nas gorde i bezblagodatne, kako jedino što umemo jeste da osuđujemo. I zato je i ta pošalica koju, eto, kruži svetom, koji je najveći neprijatelj ženi hrišćanki, pobožnoj ženi, kaže druga pobožna žena. I zaista to nije izrečeno bez istine. I zaista umesto jedni da druge osjećamo kao braću i sestre, mi se osjećamo kao protivnici, želeći da pokažemo sebe pobožnijim od drugih pred ljudima, mi sebe nagrđujemo i činimo se pripadnicima udela Satane. A da to ne dozvolimo, otisnimo se na dubinu, budimo poslušni reči Božoj i znajmo da je danas sa sigurnošću možemo reći da je pobožan samo onaj koji sa blagodarnošću trpi sve muke i nevolje ovoga sveta, kojih ima više nego ikada i u kojima se čovek teško i snalazi, ali one su nam danas jedini put ka spasenju i ka Hristu. Tu upravo ulazimo u tu dubinu i susrećemo se sa njim, spoznajemo svoju nemoć i postajemo istinski sinovi Boži. A Gospod je moćan da nam pomogne, kao što je pomogao i Petru. I toliko se Petar obuzeo blagodaću, i ne samo on, nego i oni koji su bili s njim, da kaže: izvukoše lađe na zemlju i istog trenutka ostaviše sve i pođoše za njim. O kakva sila, kakvo dejstvo blagodati! U trenutku ostaviti sve, zaboraviti na sav svet i sve ono čime smo živeli do tada i poći za Hristom. Tako su kroz istoriju polazili mnogi i mnogi, i svi svetitelji koje imamo u kalendaru. Tako je i današnja prepodobna Efrosinija, koja je dobijena molitvom od bezdetnih roditelja, koji su takođe više verovali reči Božoj nego reči ljudskoj i dobili nju, koja je, krijući se od roditelja, otišla u muški manastir, promenila ime i niko nije ni znao da je ona žensko. I pred njenu smrt njen stari otac dolazi i ispoveda joj svoju tugu za izgubljenom kćeri,
o kojoj ništa ne zna već desetinama godina, a nakon nekoliko dana ona se upokoji i oni svi otkriju njeno pravo lice, a otac, videvši to i sam ponešen blagodaću, nastani se u istu keliju koju je ona živela i nastavi svoj podvig kao monah još 10 godina, gde i on predade svoju svetu dušu Bogu. Ostavila je tako sve i prepodobna Pelagija, koja je do tada bila žena razvratna i stekla mnogo, mnogo bogatstvo svojim razvratnim životom, ali čuvši od jednog monaha propoved reči Božje, ona ostavi sve i pođe za njim. Čak kažu da nije ni vrata od kuće zaključala. Pošla i te iste noći anđeli uzeše njenu dušu negde na putu ka manastiru, uzeše dušu pokajanu i preporođenu, dušu dečiju, čistu, svetu. I mi tako da ostavimo sve ono zlo i prljavo u našem životu, sve one zamisli i poduhvate koji se kose sa rečju Božjom, da ostavimo sve i da pođemo za njim u svome srcu, u svome umu, sabirajući se u hramu Božjem, sabirajući se oko njega. Evo, uskoro će i on izaći pred nas, on koji isti koji je u Petrovoj lađi propovedao i učinio čudo. I zaista svako od nas, prišavši mu, treba u srcu svome da oseti da je čovek grešan i da nema nikakvog prava da mu priđe i da se sjedini sa njim. I kada tako od srca pomislimo, verujemo, čućemo reči: ne boj se, priđi, pristupi, pocrpi iz istočnika besmrtnosti i postani zaista živ, zaista besmrtan. Da Bog da da i mi svi čujemo te reči i da slavimo Presvetu Trojicu, Oca, Sina i Svetoga Duha, sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Hristos vaskrse. Hristos vaskrse.